Dominik će danas da mi daje najteže izazove. Neću smeti da dišem par sekundi, morat ću da visim na opačke i još milion ludosti. I prva runda kreće sad. Prvi izazov koji nam je dao jeste da pipnemo njegovu facu. Pogledajte tu odratu facu, ali ne smije ni jedan od ovih auta da nas udari. Tako da ovo ne deluje teško. Samo treba da preskočim. Juj, za malo da me lupi. Ne, nisam pobedio. A, to je to, uspio sam. Pipnuo sam u facu i svaki izazov je sve teži i teži. Ovo je tek prvi. Pobednik je ovaj koji mu je prvi pipnuo facu, logično. Ja nisam još uvijek na listi. Okej, idemo dalje. Sljedeća runda je... Ovo je kao Squid Game, ljudi. Imamo kao neke kamenčiće dole i jedan od tih je pravi. Ovaj je pravi, okej. Ovaj nije pravi zato što je pao lik, tako da ja ću sad da sačekam ovaj da pređe, ljudi, ne sam ja. Pobednik je onaj koji prvi dođe do kraja. Oh my god, ljudi, ja želim da dođem prvi jer hoću prvi put da pobedim rundu. Ne, imamo samo 9 sekundi, gled desno. Oh my god, požurite, 7 sekundi, tek sam sad skontao imamo vreme, pa niko neće pobediti. Ajde prije, kako su kukavice, ne mogu da verujem. Logično, niko nije pobedio. To jest ja sam pobedio, odlično, jer sam bio bliži izazovu. Što je ovo? Ugasilo se svetlo odjednom i treba da prolađemo neke... treba da prolađemo klikere. I ugasilo se potpuno svetla. Okej, jedan kliker sam prodašao, idemo dalje, idemo dalje. Prvi koji prolađe najviše klikera ljudi pobeđuje. Sad vam je jasno, konstantno se menjaju izazovi, jako su brzi. Imamo 5 sekundi i samo je cilj da napravite što veći skor. Oh my god, okej, još jedan. Ne, nisam ja pobedio. Ovaj lik, to jest ova devojka pobedila. U ovom gameu još jedna runda samo. Šta je ovo? Treba da mu puknemo njegove ove bubuljice da paci. Okej, ja želim da pobedim ovo. Ako sad ne pobedim, ljudi, razbiću bolitor ceo. Oh my god, oh my god. Hoću ja da pobedim. Koliko sam pukao do sad? Zašto ne znam? Bukvalno ne znam koliko sam ih pukao, ali klik će mi bukvalno najbrže što mogu, još samo 3 sekunde. Moram ja da pobedim. Yes, pobedio sam. Za ovo sada svi izuništavajte like. Prvi game je završen i ja za sad imao jednu pobedu. Nije završen. Treba da pratimo njegove pokrete. Okej, pazite sad ovako. Sad je uradio ovo, ja treba da uradim isto. Znači ovo. Okej, jesam uspio? Please, mislim da jesam. Da, jesam, ova devojka nema pojma. Miley, uspjela je i ona. Sljedeće je ovako nešto. Nisam zapamtio, ovo je previše. Prvo ovako, pa onda ovo... Ne, nisam zapamtio. Okej, izgubio sam. Izgubio sam, kako sam glup. Vidi što sam ja radio. Pogledaj nešto radim, pogledaj ovo što radi. Skroz suprotno. I definitivno je Miley pobedila, tako da hajmo svi jedan aplauz za nju. To je bila finalna runda. Bravo, bravo. Ali ja sam drugo mjesto, što je odlično. Pogledajte, dobio sam srebrnu medalju. I sljedeći game kreće sad. Što treba da uradimo? Da zaustavimo naše klonove. Kako? Dobre, ja ne znam šta se dešava ovdje. Okej, zaledio sam ih sve. Znači, samo je pojete da se ne pomeram i da stojim u mestu. Okej, stojim u mestu, zaledite se. Zaledite se već jednom. Jao ne, treba da ih stavim ovde. Ja sam glup za ovo. E, to je to, uspio sam da ih zaledim. Ali je Lara Games trenutno pobednik ove runde. Ja nisam skonto što treba da radim uopšte. Gledaoci, svi, ostavite like. Čuli ste Simona, sada svi uništite like. Jer ako to ne uradite, Simon će vam ugasiti vaš telefon zauvek. Tako da bolje ostavite like, da vam ova glava ne bi ugasila telefon. Što sad treba da uradimo? Treba da skočimo na njegove tužde face. Okej, jedna, druga, znači treba samo da skočimo na što više njih. Okej, treća, ne, evo je, još jedna tužna faca. Ljudi, ja želim da pobedim ovo, ili vidite još negde, evo je još jedna tužna ovde. Moram ja da budem pobednik, nema šanse da neko bude više od mene. Moja, čekaj, još jedna je ovde, ne, yes, pobedio sam ovu rundu, to mi reci. Okej, idemo dalje, sljedeća runda da vidimo šta je. Okej, ja sam drugi na listi, pogledajte me. Don't stompi, ne samo da stanemo na njega. Okej, jasno mi je. Znači sad je samo poenta da skočimo, ali ne na njega dole. Vidite, on dole šeta. Dobro, samo treba da ga izbjegnemo. Ja inače ne skačem, samo mi skače i treba da izbjegavamo njega ispod. Okej, za sad mi ide odlično, ljudi, želim ja da pobedim. Ne, skočio sam na njega, kako sam glup. Znači, samo je bila poenta da ne skočim ni jednom. Lara je pobedila opet. Ja sam na trećem mjestu, kao što vidite, ali to me neće sprečiti da pobedim na kraju. 4 od 5 runde. Što je ovo? Avoid spotlights. Moramo da izbjegavamo svetla. Svetla se pomeraju u gore. Ja sad ne sam da stane na svetlo, kao što vidite. Samo treba da se pomeram i da izbjegnem svako svetlo. Okej, za sada mi ide sjajno, za sada mi ide sjajno. Ljudi, ja možda i pobedim. Oh my god, čekaj, da dođem ovdje iza. Jao, kako sam glup, treba sam da skupljam ove poene. Ja ni jedan poen nisam skupio. Logično, nisam pobedio. Još uvijek sam treći na listi. Čini mi se da imamo još jednu rundu ovdje. Alo, što je ovo? U tjedu mi je sve postalo. Treba da odemo skroz do gore, do vrha. Pogledajte, napravio nam je ove ovdje kao platforme za skakanje i mi se treba da odemo što više do vrha. Osoba koja se najdalje popne pobeđuje. Okej. Ja mogu ovdje? Mogu. Alo, ja mislim da sam ja trenutno najviši. Bukvalno sam najviši. Gle ovo. Došao sam skroz do Simona. Inače, da, on se zove Simon. Nisam to još uvijek rekao. Kako je Lara pobedila, čoveče? Ja sam drugo mjesto dobio. Ne zaustavljam video dok ne dobijem prvo mjesto i zlatnu medalju. Zato gledajte svi do kraja da vidite da li ću uspjeti ili ne. Viktor i Đurać mi šalje sliku sa letnjom kolekcijom koju vi sada možete uzeti na Rockpop shopu. Svi znate da majice i shorts menjaju boju na suncu. Šaljite mi slike kao njih dvojica da vas pozdravim u klipu. Pogotovo ako ste na moru sa letnjom kolekcijom kao Viktor, onda letnja kolekcija ima najviše smisla. Zato ostavite subscribe da ne propustite video. Ja ću pozdraviti
koristi baš vas i ne želite da propustite vašu sliku u videu. Šta je ovo? Krostal, okej, okay, treba da preskočimo lavu, sad mi je jasno. Znači, pojavljuju se neke stvari na koje mi možemo da skočimo i pojete da ne padnemo u lavu. Okej, ja ću skočiti ovde na olovku. Ne, zapalio sam se, da li je moguće da sam ovoliko glup? Dobra, opet sam se zapalio. Ne. Imam 9 sekundi da pređem do kraja, ako ne uspem. Opet sam se zapalio. Druže, ja Lado neću uspeti ovo. Nisam uspeo. 3 sekunde. Daj, molim te. Please, 2. Jedini nisam prešao. Zamislite koliko morate biti glupi da jedini ne pređete ovo. Okej. I ovo je runda. 4 od 5, šta moram da uradim? A, ja sam glava kao kugla u kuglani i treba što više da se... da kotrljam ovako i treba što više njih da uništim. Oh my god, pa ja nisam ni jednu uništio za sada. Ah! Ne, ja sam najgora. Lopta za kuglanje ikad. I još 6 sekundi imamo. Čekaj da naciljam ova dva. E, ja ću ovde. To je to. Sad, guraj. Nijednu nisam uništio. I logično da nisam pobedio. Naravno. Poslednja runda je ovo. Bukvalno Squid Game. Možemo da idemo dok on ne gleda. Kako me je upucao? Bukvalno sam... Oh my god, okej. Okay. Hodemo dok ne gleda. Opet me je upucao. Aaa, možemo da hodamo tek kad gleda. Tek sam skontao. Pa kako sam glup. Ovo je bukvalno suprot od Squid Game-a. Opet nisam uspeo. Ljudi, možete da hodate samo kad vas gleda zelenim očima, a kad stane, to jest kad se okrene, morate da stojite. Logično, nisam pobedio. Hoću bar biti na listi. Treći sam. Oh my god. Sljedeću rundu moram da budem prvi. Vidiš kako je ova lihvana prva? Ja ću biti sljedeći prvi 100%. Ovo su igre koje ćemo imati u sljedećoj rundi. Prva runda će biti nešto kao da menjaš odeću. Čekaj, ja to nikad nisam igrao, ljudi. Ja ne znam ovo, ali morat ću se potrudim. Okej, okay. Prva runda je Zap back your clothing. Moram da nađem svoju odeću. Gde je moja odeća? Okej, okay, ovdje je. Dobro. To je to. Znači ja sam uspio da uzmem. Ne, nisam. Gde mi je glava? Kao što vidite, još uvijek imam neku periku. Oh my god. Evo je moja glava. Okej. To. Ne, nisam pantalone našao svoje. Oh my god, evo su moje pantalone. Brzo. To je to, uspio sam, ljudi. Skroz sam se obukao i evo to sam ja. Ali opet nisam bio prvi. Lara Gamer je opet prva. Znači, ne mogu da verujem. Oh my god, okej. Druga runda je sljedeća. Da vidimo šta će da bude. Avoid your shadows. Jurić je me moja senka. Ja moram da izbjegnem svoju senku. Oh my god, ko je moja senka uopšte? Čekaj. Ne, jure na senke, ljudi. Ja moram da izbjegnem svoju i da skupim pojene. Oh my god, pogledajte iza me, jure, moja senka sobstvena. Da, jer me zesaš. Opet nisam pobedio, ove neke uzeo rundu. Znači, ne mogu da verujem, ljudi, moram biti prvi sad. Šta je ovo? Šta? Enter my mouth. Moramo da uđemo u usta od Simona. Okej, nije problem. Ući ću 16 puta ako treba. Čekaj. Ne, nisam uspio. Oh my god, Simone. E, uspio sam jednom. Okej, pojedite da uđete što više puta. Jednom sam uspio. Ajmo drugi put. Te! Promošio sam ga skroz. Daj, Simone, molim te, se vrati nazad. Da, opet je omanik pored mene pobedio. Jel moguće? I čini mi se da imamo sada posljednju rundu. Da vidimo. Da, jeste. Ne, 4 od 5. Još nije posljednja. Fine Marbles. Opet ona igra. Da pronađemo što više ovih klikera. Okej, jedan je ovde. Ne, nisam ga uzeo. Jel moguće? Ljudi uzimaju ispred mene kliker. Okej, evo ga jedan ovde. Dobro. Ajde dalje. Gde su klikeri, druže? Nema ni jedan, svi su pokupljeni. Pa koliko sam ih ja pronašao? Please, da sam pobednik. Yes! Pobedio sam ovu rundu. To mi reci. I posljednja runda je sad, ljudi. Moram ovo pobediti. Posljednja runda. Ne, Squid Game ovo. Ne, kako mrzim ovu. Znači, najviše mrzim ovu mapu. Jer niko neće da krene. Gledaj kakve kukavice. Bukvalno niko ne sme. A imamo samo 18 sekundi. Ljudi, dajte, požurite. Molim vas, nemojte biti kukavice, please. Možda će oni sad preći bez mene. To je to, idemo ovde. Kuda sad? Imamo 5 sekundi. Brzo, ljudi, požurite, ne budite kukavice. Ladno sam skoro sve završio. Yes! Ja sam pobednik ove runde. I opet je Lara pobedila. Oh my god. Laro, imamo problem. Ti i ja ćemo da se posveđamo. Ja sam opet na drugom mjestu, pogledajte me. Laro, ako gledaš ovaj video, jer si u Rock Famu, zašto si toliko dobra? Šta sad treba da uradim? Znači, treba da uzemo što više ovih, okej, okay, što više klejmujemo ovih kao kockica, to ćemo više pobediti. Znači, što više treba da stanemo, inače niko ne sme da stane na moju, to jest, ako stanu, neće se ništa desiti. Ali poenta je da sad uzmemo što više njih, imamo 5 sekundi da zauzemo što veći prostor sa našim kockicama. Tako da, idemo. Yes! Prva runda, ja sam pobednik. Laro, gde si sad? Haha, evo je ovde. Pogledajte, Lara ne veruje. Šta sad? Postao sam samo glava. Treba da uzemo njegove glave što više. Da ih bukvalno pokupimo što više, okej? Okay? Ja za sad imam 4. Nema šanse, kako su ovi svi brzi. Pa pokupili ste sve glave. Dajte, molim vas, želim ja da pobedim opet rundu. Nećeš, Laro, ovo je moje. Yes, ja mislim da sam pobednik. Bukvalno imam najviše glava, gledaj ovo. Druga runda sam i ja pobednik. Ovo zaslužuje aplauz i like. Sada svi uvišite brzo aplauz i like. Okej, okay. Dve runde zaredno sam pobedio. Ljudi, ovo je možda prvi put kad ću ja dobiti. Šta? Šta treba dobiti? Ne, moramo da spojimo dve. Okej, okay. Kokosi, ovo je limunade, ovo je inače jako sporo, to jest previše brzo, koliko sam ih ja povezao? Banana i banana, brzo! Ne, oko i oko, banana i banana.
Ko je pobedio? Ne. Još uvek se igra. Ja ne znam da li ću uspeti. I opet sam pobedio. Ne mogu da verujem. Znači ja sad već ne mogu da verujem. Treća runda za redom, ja sam pobednik ubedljivi. Šta je ovo? Find the tails. Treba da pronađemo repove. Znači treba da pronađemo ljude koji imaju repove. Oh my god. Gde ste repovi? Evo ga, jedan rep. Okej, dalje. Evo ga još jedan rep. Okej. Ko je još s repom? Da vidimo. Jo, ovaj lik ima rep. To je to. Mislim da ću i opet sad pobediti ljudi. Bukvalno. Najviše sam ih pronašao 100%. Ajmo dalje. Ima li ko još rep ovde? Da vidimo. Evo ovaj lik ima rep. Okej. Da li ima još neko? Please. Opet sam pobedio ljudi. Pogledajte. Ubedljivo sam na prvoj listi. Sve sam pobedio. To je zato što me Lara iznervirala. Oh my god, šta je ovo? Poslednja runda. Zašto ne znaš šta treba raditi? Treba da napravimo što dužu dugu. Kako se pravi? A, skupljaš boje i treba da napraviš što dužu dugu. Okej, zelena je moja. Moje su dve roze. E, nećeš me uhvatiti. Moje. Oh my god, možda uspem i ovu rundu ljudi. Ako uspem i ovo da pobedim, pa ja sam najjači. Okej, za sad sam bukvalno uzeo najviše boja. Idemo dalje. Opet sam pobedio. Pa ti mene zezaš? Svaku rundu sam pobedio. Čekaj, stani malo, je li to? Jeste, pobednik sam ljudi, prvi sam. Eto vam sad, pogledajte ko je prvi na listi. Dex, sad se sa mnom takmičiš, obećavam ti da ću ja biti prvi. Molim, sad se sa Mihajlom takmičimo. Okej, htio sam da završim video, ali ne. On me je izazvao na takmičenje i moram i njega da pobedim. Ovaj game je sada takmičenje sa Mihajlom. Što treba da radimo? Treba da skupim svoje delove tela. Oh my god, ovo je moja ruka 100%, 100% je moja ruka. Vidim tamo i svoje telo, desno, tako da to ću da uzmem odmah. Ajde bre, kako da uzmem? Kako to nije moja... To izgleda Mihajlova ruka. Ne, to izgleda... Okej, ovo je moj duks. Ne, ništa neću uspjeti, ja sam pogrešno pokušavao da uzmem. Nisam ni skontao da to nije moje. Pa da li me zezaš? Ja sam uzeo samo glavu i telo i jednu ruku i... Lara je ovo uspjela. Okej. Moram da se fokusiram ljudi, potpuni fokus. Sljedeća runda, da vidimo šta je sad ovo. Treba da izbjegnemo njegove glave, pogledajte, on ih lansira i ja moram da ih izbjegnem. Okej. Samo treba da gledam gore i da ih izbjegavam. Oh my god. Sve sam ih izbjegao za sad, bukvalno sam ih sve izbjegao ljudi. Valjda, nadam se. Okej, za sad ide sjajno. Jao, treba sam da skupljam poene dole. Jel moguće sam toliko glup? Ej, to je to! Uspio sam da pobedim ovu rundu. Dva pobednika, ovaj lik i ja. Okej, može. Idemo dalje. Sljedeća runda, da vidimo šta je. Šta je ovo? Dignuli su se neki stubovi. Personalize. Moramo da izaberemo mami. Okej, to je valjda... Ne, nisam uspeo. Majmuna sad treba da izaberemo. Evo ga, majmun, okej. Samo moram da sad pađem. Konj, gde je konj? Vidite negde konja. Evo ga. Uspeo sam, ajmo dalje. Pojente samo da budete što brži. Lara je pobedila ovo. Jel moguće da je Lara pobedila opet? Okej, četvrta runda od pet. Imamo još dve runde. Preparatujete. Sad moramo da jedemo sve što nam on kaže. Dakle, prvo treba da pojedemo tako. Evo ga tako ovde. Okej, dalje. Dalje, gde mi je još taka? Daj mi još taka. O, ovaj lik mi ispred nas. Sad squid. Treba kao... A, okej, ovo. Dalje. Pričaj mi dalje šta da uzmem. Tako, opet. Gde je tako? Evo ga, jedan ovde. Neću uspeti ovo sigurno. Znači, bukvalno su svi mnogo bolji od mene. To jest, tako mi deluje. Da, znao sam. Ovaj lik je pobedio. Da li je ovo moguće? Sada već besnim previše. Poslednja runda, molim. Treba da odemo kući. Ali, gde je moja kuća? Ja sam zatvorenik, znači neki zatvor. Zatvor, gde je zatvor? Evo ga, zatvor, please. Kako ne mogu da uđem u zatvor? Jel me zezaš? Ja ne znam kako. Ovdje je jedan slobodan zatvor. Nisam uspeo, ljudi, nisam znao što treba da uradim, to je shvatio sam kasno. I ovog puta sam treće mesto, Lara je prvo. Ako smiješ, izazivam te na još jednu rundu, da vidiš ko je najjači. Ljudi, da li da pristanem? Znači, hteo sam da završim, hteo sam samo da odem, ali sad neću. Laro, prihvatam tvoj izazov, idem na još jednu rundu, da pokažem da sam najjači. Runda broj 1, šta je ovo? Alo, lik se vrti u sredini i treba da preskočimo preko njegove glave. Okej. Znači samo treba da preskočimo što više puta. Dobro, za sad mi je sve jasno. Skok, okej, uspio sam. Samo što puta više treba da preskočimo preko ruke i pobedit ćemo. Okej. I dobijemo poene ovde. Sve ću da ih pokupim ljudi. Ne. Ja, udario me. Ne, opet me udario. Nećeš. Okej, za sad mi ide odlično. Ja možda i pobedim ovo. Yes! Odlično. Idemo dalje. Runda 2 od 3. Šta je ovo? Moramo da skopimo svoje klonove. Ovo je moj klon i treba da postanemo što veći. Jao ne, čekaj, evo sam još ja. Ne, beži klon od mene! Ej, nećeš. Okej, to je to. Samo treba što više da ih pokupimo. Oh my god, mislim da neću uspjeti, neko je veći od mene. Koliko sam vidio, ja nisam za sad najveći. Ali imam još jednog Dexa ovde. Yes! Opet sam ja pobedio. Treća od pet rundi. Šta treba da uradimo? Moramo da brojimo sad stvari. Okej, ljudi, brojite sa mnom. Prvo treba da izaberemo knjige. 1, 2, 3, 4, 5. 5 knjiga, 100%. 5 knjiga, ljudi, 100%, garantujem vam. Imate 2 sekunde još, jedna, to je to, uspio sam. Dalje. Sad treba 1, 2, 3, 4, 4, ove kao se... Ne, jao, 5 je bilo. Okej, sad treba gume. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 guma. To je to, uspio sam. Yes! Još jednu rundu sam kao što vidite pobedio i nadam se da ću biti prvi. Okej, runda 4 od 5 ljudi. Da vidimo šta.
kada muzika stane, moramo da sednemo gde on kaže. Okej, okay, sit, maš prvo. Okej, okay, uspeo sam, okej, okay, uspeo sam. Znači, rekao da sednemo ovde. To je to, uspeo sam. Dalje. Gde ćeš sad da sednem, glupane Simone? Da čujemo, da čujemo, da čujemo. Sad hoće da sednemo na... Ajde, ajde. Mushroom, opet mushroom. Ne! Uspeo sam. Uspeo sam. Ha, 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 vi ne možete da sedete. Znači, samo jedna osoba može da sedete jedno. Sljedeće. Da vidimo šta je sljedeće, ljudi. Da li će da mi kaže stolica, kaktus, toalet? Da vidimo šta će reći. Ajde, Simone, reci. Jel smeš? Tron! Gde je tron? Alo, gde je tron? Jao, ne! Neću uspeti. Zauzeta su oba trona. Ali sam opet podelio pobedu sa još tri lika. Ovo će biti jako teška runda, jer je sve nerešeno. Šta je ovo? Opet ono sa glupim klikerima. Najviše mrzim ovo, ljudi. To je posljednja runda i ovo će odlučiti ko će biti pobednik. Daj, da me zezaš, kako mrzim ovu rundu, pa nema ništa gore od ovog. Bukvalno nema ništa gore. Okej, okay, ovo su moje dva. Dalje, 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 daj mi još, daj mi još, daj mi još. Daj mi još, kako nema više. To je to, ja sam pobedio ovu rundu. To mi reci, ubedljivo, 10 sam imao. I da vidimo, ljudi, ko je pobednik. Ja sam pobednik. Okej, okay, svima sam dokazao, ljudi, da mogu da budem prvi dva puta. Zato sada svi uništite like ako želite sa vama da se takmičim u ovom videu. Klikite gore na sljedeće video i ne zaboravite da nova letnja kolekcija sada na shopu.